Je danse. Dobar dan svima, dragi prijatelji, hvala vam. Hvala vam što ste me sad u subotu u jutarnjim satima sačekali u ovolikom broju u Smederevskoj Palanci. Nekoliko stvari imam da vam kažem. Smederevska Palanka je prošla kroz težak, užasno težak period. I ja ću pokušati u najkraćem to da objasnim, ali i da kažem kako i na koji način vidimo budućnost Smederevske Palanke i šta je to što mi možemo da uradimo, šta je to što hoćemo i mislim brzo da napravimo. Najpre ljudi, hoću da znate da je pre nekoliko godina ukupne obaveze opštine Smederevska Palanka su bile 3,4 milijarde dinara. Dakle, 30 miliona evra. 30 miliona evra su neki neodgovorni ljudi. A Keno, znam da si tu u kafiću, pa to se na tebe odnosi između ostalih. Pošto... Hvala, prijatelji. Pošto Kena misli da ih se svi plaše, pa kad se šeta njih 100 i 200, onda misli da svi valjda treba da se trese od straha i da zaborave šta su uradili od Smederevske Palanke, kakav su Kena i ja ovde u Palanci ostavili. A to je posao za nadležne organe. Dame i gospodo, dragi prijatelji, danas Smederevska Palanka u kojoj ne vidite mnogo boljitka, ali ćete ga uskoro i videti i osetiti, duguje mnogo manje, upola manje, 1,8 milijardi. Samo za struju je 2/3 od toga i tražimo načine kako da taj problem rešimo. Jer kad se Palanka oslobodi dugova, onda Palanka može da ide punim plućima napred, da se gradi i da se mnogo toga novo gradi. Posetio sam danas FOM, čestitao radnicima koji su spasili jedino preduzeće u okviru Velike Goše od propasti i pljačke koju su nam pravili 2000. godina. Čestitao na tome i obećao pomoć i podršku države. Radnicima FOM-a, rukovodstva FOM-a sam rekao, sve mašine nove, novu opremu, dobit ćete 50% novca besplatno od države. Hoćemo da pomažemo srpske privrednike, srpski posao i danas država Srbija za to ima novca. I pomagat ćemo sve više. Hoću da znate, dragi prijatelji ovde u Palanci, u poslednje 4 godine država Srbija je dala 1,3 milijarde dinara samo iz tekuće budžetske rezerve za opstanak sistema, da uopšte postoji Palanka, ukoliko su je lošem stanju ostavili i kako su je katastrofalno stanje, kako smo katastrofalno stanje nasledili. Dakle, kada to kažem, reč je o velikom novcu. Malo opština je dobila taj novac, a to se ovde, nažalost, uopšte ne vidi i ne može da se oseti zbog tih dugova o kojima smo govorili. Zato je moja politika na državnom nivou bila potpuno drugačija. Ne treba mi da vičem i da arlaučem svako večer, već smo morali da štedimo novac i da krenemo u smanjivanje javnog duga, u smanjivanje državnog duga. Neki kažu, pa šta mene briga za državni dug? Ne vidim ja to tu. Eto, vidite kroz to što danas dugove koji su ostavili 5 godina ne možemo da vratimo. Vratit ćemo ove godine sve dugove, ali smanjili smo ljudi državni dug. Državni dug smo smanjili sa 78% bruto domaćeg proizvoda na 50% bruto domaćeg proizvoda. Znate zašto je to važno? Važno je zbog toga, vidim da ima mnogo dečica ovde koje ste doveli. Njima nećemo da ostavimo dugove. Hoćemo da naša deca imaju čistu budućnost, da mogu da brinu o sebi i o svojoj deci. I to je ono što nam je važno.
To je ono što nam je važno. Smanjujemo nezaposlenost, ali Palanci nedostaje. Palanci nedostaje jedna velika fabrika. Ja sam bio u Goši više puta. Na različite načine smo pomagali, ali je tako pljačkaška privatizacija izvršena da smo bili dovedeni u nemoguću situaciju. Hoću da vas obavestim da sam pre dva dana zvanično kao predsednik Srbije uputio molbu potpredsedniku ruske vlade i predsedniku kopredsedavajućeg mešovitog komiteta za saradnju Rusije sa Srbije, potpredsedniku njihove vlade, gospodinu Borisovu, da ruska kompanija, bilo koja, uđe sa srpskom državom, jer srpska država je spremna da ponovo pravi i gradi vagone, kako god to da nazovete, ali nam treba ruski partner. Ali nam treba ruski partner za to. Ja sam im predložio i zamolio ih da razgovaraju i već za dve nedelje lično ću imati razgovori sa Ural vagon za vodom, kako se zove, Tmaš, ima nešto pre toga, nije važno, najmoćnijim ruskim kompanijama. Mi smo spremni kao država da uložimo i da ponovo podignemo i Smederevsku Palanku i da vidimo šta je to što još možemo za Kraljevo i Niš po tom pitanju da uradimo. Dakle, ovo neće biti lako, ovo neće biti jednostavno, ali ovo nam je možda poslednja nada i šansa da vratimo veliku industriju, ne računajući FOM, ovde u Palanku i da vratimo nadu ljudima za život i opstanak na svojim ognjištima. Hoćemo da... I vjerujte mi na reč, borit ću se svim srcem i molit ću i predsednika Putina da nam po tom pitanju pomogne, jer to je nama bukvalno bitno za opstanak ovde u ovom kraju. Sa druge strane, prošao sam putem jutros, idući iz fabrike u Plani ove turske, Makaron mislim da se zove, što je Turče napravio, iz Plane ka Palanke, svih 13,5 km rekonstruisaćemo i završit ćemo do avgusta sa ukupno 363 miliona dinara ili 3,2 miliona evra. Ono što radili smo Azanjak u Sadak, znao sam ja da će da dođe za Krnjevo. Sve sam čekao kad ćete vi iz Krnjeva da kažete. I čekam još Mihajlovac i Lozovik i onda sam gotov. Dobro. Ono što je važno, dao sam nalog ljudima iz Puteva Srbije da ispitaju mogućnost, nije u pitanju novac. Spremni smo mi da damo 3 do 4 miliona. U pitanju je bezbednost, tiče se skretanja sa autoputa za Smederevsku Palanku. Rekao sam da mi urade sve studije, oni kažu da tu postoji problem bezbednosti jer onda automobili ne mogu da idu dovoljno brzo. U Italiji je 40 km mora da bude između tih skretanja za gradove i mesta, u nekim drugim zemljama i više. Ovde bi bilo to na 15 km, ali ako ne postoji takva mogućnost, jer nisu takve brzine toliko velike, onda ćemo uskoro da napravimo skretanje za Palanku, što bi mnogo značilo i za dovođenje investitora u Smederevsku Palanku u budućnosti. Beograd bi bio mnogo bliži, ne morate da idete okolo naokolo, dakle, verujem da će i to mnogo da znači za zapošljavanje ljudi ovde u Palanci u budućnosti. Takođe, dragi prijatelji, sve objekte u gradu, javne namene, dakle, od škola, domova zdravlja, ambulanti po selima, sad su mi rekli to ljudi, u kom mestu ste mi rekli, bolnica naravno, u kom mestu ste mi rekli da možemo... E, kome vuko za jezik da pitam? Dobro. Dobro. Sve što ima, dragi prijatelji, a što možemo da uradimo i napravimo od javnih objekata preko Kancelarije za javne ulaganja, ćemo da uradimo, da oslobodimo opštinu tih izdataka, da damo opštini mogućnost da diše i da može da razmišlja o svojoj budućnosti i, rekao bih, o popravljanju finansija opštine za budućnost. Dakle, država će to da preuzme na sebe da bismo to mogli da napravimo.
Hoću još nešto da vam kažem. Nemam ja strah od našeg ekonomskog napretka. Danas po prvi put, to čini mi se, počinjete da osjećate plate i penzije će biti samo više, i to na stabilnim nogama, na sigurnoj ekonomskoj platformi, na sigurnim i dobrim temeljima. Ono što me brine, to je ono što Albanci rade na Kosovu i Metohiji, moj strah od njihove neodgovornosti, i ne samo neodgovornosti, već nekontrolisanih postupaka kojima bi mogli svakojaka čuda da urade. Mi ćemo da se borimo da čuvamo mir, ali ono što je sasvim sigurno, što moraju da znaju i oni, a i neki drugi koji im pomažu i koji ih podržavaju, to je da nikome nećemo dozvoliti ni da napada srpski narod, ni da unižava Srbiju, niti da pokušava na bilo koji način da uruši njene nacionalne i državne interese. Za to će Srbija uvijek imati dovoljno snage. Imamo još jedna stvar, dragi prijatelji. Ja danas, da mi je neko rekao da će ovoliko ljudi da bude u Smederevskoj Palanci, a idem i u Azanju, gde takođe očekujem, čujem bre Kusadak, više Kusadak, pa nije Kusadak u Nišu i u Beogradu. Kusadak. Je li pristojan put Azanja Kusadak bar? A jeste, dobro. Znao sam ja, čim to jedno uradim, onda će da bude sad radi drugo. Razumeo sam. A i Krnjevo, znao sam. Dobro, ajde da kažem još nekoliko reči. Ja sam vam zahvalan. Zahvalan sam. Koliki je put prema Topoli? Imam ja ovdje odgovornog za to. Drobnjak, koliko je Palanka Topola? 30. Pa nije 30, fali koliko kilometara? 7 kilometara fali. A kako sa 200 miliona, Drobnjak? Pa otprilike. To je sa 3 na karte, jeli? Dobro. Ljudi, ajde samo nešto. Ajde da vidimo šta sam vam obećao. Obećao sam Palanka. Samo sekund. Ljudi, molim vas, samo da kažem, ne vredi. Ne mogu ja da ispunim svaku želju, niti je moguće. Palanka plana, 13,5 km u potpunosti ćemo da rekonstruišemo, imaćete završeno do avgusta meseca. Mislim da vam je to od velikog, možda i presudnog značaja. Obećao sam da ćemo da vidimo i da pokušamo da napravimo petlju na autoputu sa skretanjem za Smederevsku Palanku. Za to niste dobili 100% obećanje, jer moramo zbog bezbednosti to da proverimo, ali ćemo se potruditi i postarati da to napravimo. Hoću da proverite još, da vidimo taj put Palanka Topola, tih, kažu ljudi, 4 i nešto kilometara, predsednik Nikola kaže 7 kilometara, dakle, da pokušamo da to uradimo, ako bude trebalo, obezbedit ćemo novac iz TBR-a. Čuli su za Krnjevo, ali ne mogu da obećam sve, jer hoću da dođem ponovo među vas i neću da mi kažete da sam lažov. I obećao sam... da ćemo sa Rusima da razgovaramo za fabriku vagona, da vidimo možemo li ponovo stvari da pokrenemo sa gotovo mrtve tačke. To je ono što smo ovde obećali. I obećao sam vam da ćemo preko Kancelarije za javno ulaganja sve ono što pripada državi, a nalazi se u Palanki, da obnovimo, da podignemo, rekonstruišemo, renoviramo na dramatično viši nivo. To je ono što smo razgovarali. Hoću još jednu stvar da vam kažem. Ni u snu se nisam nadao da će ovoliko vas da bude u Palanci. Ni u snu. I zato vam beskrajno hvala. I ja znam. Ja znam i još jedan razlog zašto je to tako. Zato što su ljudi u Srbiji osetili opasnost. Zato što su ljudi u Srbiji osetili opasnost
od povratka u prošlost. Zato što su ljudi videli da su najgori lopovi, oni koji su razorili našu zemlju, podigli glavu i da su ponovo krenuli da normalnim i pristojnim ljudima, pristojnoj Srbiji, drže pridike, samo da bi ponovo krenuli to da rade. I normalna i pristojna Srbija, Srbija budućnosti, to neće da dozvoli. Srbija budućnosti jeste vi, dobri domaćini, obični ljudi koji brinete za svoju decu i koji samo hoćete da ostanete, da živite ovde, da budete svoji na svome i da imate budućnost. Hoću da se borimo i za naše ljude koji su otišli u inostranstvo, da se vrate u našu zemlju u godinama koje dolaze, da svoje znanje ulože u našu zemlju, da nam pomogne da zemlju oporavimo. I za to nam je potrebno, izvinjavam se što to govorim, i više dece u budućnosti. Palanka je 1991. godine imala gotovo isto rođenih i umrlih. Danas ima 3 puta više umrlih nego rođenih. Zato vas molim da nam Palanka ne bi umirala, da nam druga mesta ne bi umirala, da povedete računa. Moramo da imamo više dece, a mi ćemo da se postaramo da bude više posla. I još nešto. Vama iz opštinskog rukovodstva hoću da kažem. To što niste loši koliko su bili neki pre vas, ne znači ništa. Morate da primate ljude, da razgovarate sa njima. Ima mnogo sirotinje i dobrih ljudi koji traže. Koji sve što traže od vas, evo sad će morati da primaju. Hoće. Od današnjeg dana će morati da primaju. Ako ne budu primali, menjat ćemo rukovodstvo, pa ćemo da vidimo da li će da podprimaju ili ne. Zato što vi ste ovde zbog građana, a ne građani zbog vas. I ljudima odgovarate i ljudima morate da pomognete. Ako ja mogu da razgovaram sa ljudima, možete i vi da razgovarate. I niste vi od svile i kadife ovde postavljeni, nego da pomognete svom narodu. Hvala vam, dragi prijatelji. Hvala vam na ovako veličanstvenom dočeku. Hvala na podršci. Sve najbolje želim vama i vašim porodicama. Živela Palanka, živela Srbija. Sve najbolje vam želim. Hvala.